došli u moju kuhinju. Danas ću praviti rolad sa jabukama. Za biskvit su mi potrebna jaja, šećer, prašak za pecivo, malo ekstrakta vanile, ulje, mleko i brašno. A za fil će mi trebati mleko, šećer, jedno jaje, jedna kašika gustina, dve kašike brašna i naravno jabuke. Sada ću prvo umutiti smesu za biskvit, a nakon toga ću skuvati fil. Umutit ću jaja sa šećerom i dodat ću ostale sastojke. Malo ekstrakta vanile. Ulje. I mleko, to ću još malo mutiti. Brašno i gustine ću prosejati i umešati. Sada ću smesu sipati u tepsiju. Sada ću iseći jabuke i složit ću po ovoj smesi. Sada ću složiti ove jabuke koje sam tanko isekla. Evo, složila sam jabuke po smesi i sada ću staviti da se peče u prethodno zagrejanoj redni. 170 stepeni, jednu pola sata. Sada ću pripremiti fil, odnosno skuvat ću fil, stavit ću mleko i šećer da se zagreje, a malo mleka ću staviti u brašno i gustin. To ću sve izmešati i dodat ću jedno jaje. I od ovoga ću skuvati fil. Sada ću malo ekstrakta vanile. I sipat ću u mleko šećerom i kuvati dok se krema ne zgusne. Evo, fil je gotov i sada ću ostaviti malo da se prohladi dok se biskvit ne ispeče i nakon toga ću ga premazati ovim filom i urolati. Evo, biskvit je pečen i sada ću ga premazati sa ovim filom. Sada ću ga urolati i ostaviti u frižideru da se dobro stegne. Kada se ohladi, posuću šećerom u prahu i poslužiti. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina kuhinja. Hvala što pratite moj kanal. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!